Na Vidikovačkom vencu ispred kafića 3K ubijen je 38-godišnji Petar Arsić. Prethodno, prema rečima očevidaca, on je bio u lokalu u koji su ušla dva muškarca. Posle par trenutaka iz kafića je izašlo nekoliko osoba, među kojima je bio i Arsić. Za sada nije poznato šta se u tim trenucima pre pucnjave dešavalo ispred kafića, međutim za sada nepoznati napadač ispalio je najmanje jedan metak iz pištolja Arsiću u glavu. Čovek je podlegao povredama na licu mesta. Ubica je odmah pobjegao. Vlasnik kafića pozvao je policiju i hitnu pomoć. Lekarska ekipa konstatovala je smrt čoveka za kojim je inače bila aktivna policijska poternica zbog nanošenja povreda. Na mestu ubistva uređen je uviđaj. Odmah nakon pucnjave i ubistva policija je pokrenula takozvanu akciju Vihor tokom koje su zaustavljani svi sumnjivi automobili. U cilju rasvetljavanja ubistva i u potrazi za osumnjičenim osobama, policija je zaustavila i prekontrolisala veći broj osoba. Na mestu ubistva urađen je uviđaj. Motiv pucnjave i ubistva za sada nije poznat. Istraga je u toku. Mladen Mijatović, Televizija Pink.